Ajde, Borise. Ajde, Lancine. Ajde. Čuvaj spise, čuvaj spise. Ajde. Ajde, daj mi, moram. Evo, dajte mi. Ajde. Ajde, Martine. Ajde, ajde, ovo. Ajde! Ajde, Sokol, idemo jako! Dobar! Vidi tu, Nenade, stavi tu! 3, 4, 5, Ajde, ajde, ajde! 2, 3, 4, 5! Ej, jo! Kako sad? Bombu! Oj, koja ta viska sila kad najde. Ajde! Nađi! Привет, друг. Ajmo još jednom. Svi. Ajde odatle, Boća. Ajde odatle skoči. Ma na šta hoćeš? Na glav. Ajde, ajde, snima se, ajde. Bravo. Bravo. To, Lolo. Ajde. Ajde, Lola, bombu. Davaj. Bravo. Ajde, Jovane. Skači, Bela, da vidim da je malo kolaboritet. Jo. Serbiše bodybuilding. Ajde, ponovo. Ajde. Bravo. Sljedeći. Ajde, stani malo da te približim. Boris, na glavu, drugi put, akcija. Kako neš, malo prije dobro skoči. Ajde. Ajde. To, Lolo, svaka čast. Plivaj. Pogledaj do pine, misliš? Kata, misliš? Pa oblak, kako se? Neka, bre. Pa ljudi, ne mora da se pliva Sokol.
Bravo. Konzervirano mišljenje. Ajmo sljedeći. Ajde. Mrzili me da im objašnjam. Ajde, pokažite im ono na oko kako se skače. Pokažite im kako se skače ono na oko. Vode i ovo radi. Ne mogu dite. Ajde, Sokole. Pista otvorena. Znaš kako sam pao, priletio vam. Radio sam bukvalno stao. Sad ću bombu jeti. Znaš kako ja sam nasilak, znaš kako sam letio si ja. Iskočio ti vam. Ajde. Čekaj, Martine. Ajde, skačite. Ja sam ovako počeo i uleće bombu na glavu i na ovo padne. Znaš, ja, nabalj. Ja nisam kako sve da skaču ono nazad. Skoči, evo, ja ovako. Ja sam ostao da ne sve, znači tebe ti sve da ne pušta. Slušaj ovo, meni Jurošu malo od početka dole onoga. Mi odemo Šta je, imaš, a? Pa